srpski. Molim? Sa verima srpski. Kako gledam? Veri srpski. A šta da radimo s njima? Pa je moguće se radimo s njima. Pa oni su za Evropsku uniju. A mi smo za Evroazijsku. Kako da radimo s njima? To je ovako pisao. Oni su tamo, a mi ovako. Neka oni prihvate naš program, radit ćemo zajedno.